Prema saznanjima sranske televizije na putu Gibarac-Šid, juče je u večernjim časovima došlo do sudara dva putnička automobila. Do sudara je došlo kada je putnički automobil prešao u suprotnu traku i direktno se sudario sa drugim putničkim automobilom. Zbog toga je sinoć oko 18 časova na toj deonici puta saobraćaj bio otežan, a delimično i prekinut. Zašto često dolazi do saobraćajnih nezgoda i nesreća? Alkohol, droga i nepažnja. Brza vožnja. Nesreća dođe sad pa sad. Šta mislim? Mislim da su putevi jako loši prvo. Prvo, drugo, ljudi vjerojatno piju. Nemam pojma. Treće, auto su generalno u lošem stanju. Šta ćemo više? U opšte bolnici u Sremskoj Mitrovici naše televizije je potvrđeno da su dve osobe dovezene u urgentni centar sinoć posle 18 časova sa zadobijenim povredama. Pregledane su od strane lekara, specijaliste hirurgije i neurologije. Konstatovane su povrede grudnog koša, glave i donjih ekstremiteta. Jedna osoba je puštena na kućno lečenje, a druga je zadržana zbog observacije na odeljenju opšte hirurgije. Dalja istraga utvrdiće uzrok ove saobraćajne nezgode, a do tada oprez na putu.